A paradoksalno, svi psiholozi, antropolozi i sociolozi bi se nedvosmisleno složili da je rješenje i put oporavka upravo u zajednici. Jer zajednica je ono što pruža podršku pojedincu da radi na sebi i ohrabruje taj rad na telu, duhu, umu i na životu u celosti. I baš na tragu te priče o zajednici, veliko mi zadovoljstvo što je gost našeg foruma Dalibor Danicic, koji je osnivač zajednice Ultratrkač Srbija, ili kako su se oni na sajtu nazvali, pokret ljudi u pokretu, pošto je jel, analogija sa trčanjem. I u zdravom telu zdrav duh, rekli smo zdravi i srećni, ja se stalno vraćam na tu krovnu temu, jer Nataša i ja smo rekli to mora da se podvuče, zato krupnim slovima, jer vrlo često zanemarimo u brzini života tu stvari i tu svrhu, zbog koje mi kao zajednica isto postojimo. Tako da ja ću citirati ono što je Ultratrkač Srbija zajednica o sebi napisala na svom sajtu, jer sam shvatila da bi svaki moj pokušaj parafraziranja bio nedovoljno dobar naspram onoga kako su oni sebe opisali. Dalibor, neću zameriti. Od individualne inicijative preko saveza pojedinaca do apsolutnog kolektiva. Grupa pojedinaca gde svako daje maksimum u želji da postane čovjek. Ideja da grupa malih ljudi malim koracima stvara univerzalnu vrednost. Organizuju jutra poezije gde kroz razgovor pokušavaju da dođu do odgovora, ali i da pobegnu od uranilovke. Sve to dodatno propraćeno inicijativom građansko novinarstvo, inspirativnim razgovorom u video formatu na YouTube kanalu. Tako je. Ultratrkač Srbija, zajednica, koja danas broji preko 2000 članova, koja ima jutra poezije i u tome nalazi podršku, utehu i negde put nade u vrlo teškim vremenima nesigurnosti i neizvesnosti. I da krenemo prvo od pitanja, Dalibore, šta te nadahnulo da pokreneš svojim rečima rečeno vreme nevremena pre 7 godina, jednu zajednicu koja danas broji toliki broj članova, toliko različitih ljudi, različitog nivoa obrazovanja, struke, zanimanja. I danas eto ta zajednica živi i samo se širi. Pa evo, pre svega dobrovečer još jednom. Htio bih se zahvaliti Ivani, evo, mali poklon od nas. Hvala. Prva rečenica, samo da ne prislovim, rečenica je od individualne inicijative preko Saveze pojedinaca do apsolutnog kolektiva je rečenica Dimitrija Mitrinovića, čovjeka koji je živo u prvoj polovini 20. veka, znam je čovjek, deo mlade Bosne, dvostruki doktorant, ako se ne varam, koga smo mi zaboravili, kao i većinu velikih ljudi, jer zaboravljamo prosto odakle smo krenuli, jer mi smo ovde zahvaljujući nekim ljudima koji su bili mnogo pre nas. Sad rekla si jednu reč neverovatno, to sam čuo od ovog glumca Matthewa McConaughey, on ne voli tu reč unbelievable, unbelievable movie, unbelievable. Video si ga, veruj. Prosto imat ćete priliku da vidite svjedočanstvo, tako da poverujte, ne morate da verujete ono što vidite. Nadahnuće, to je, kako si ti rekla, motivacija, nadahnuće, duh, dah, udah, disanje, sloboda, frekventna radnja, koja ako pokušamo svesno da je zaustavimo, ne možemo. Prosto možemo se zaustavimo minut, dva, neko može tri, neko može 11 minuta, koliko je svjetski rekord disanja, ali to ne možemo da prekinemo. Tako da mi smo rođeni slobodni, rođeni smo da dišemo. Sad ovdje oko hladnoće je stvar, ako malo vežbate disanje, prosto možete na minus 10 budete umajiti bez ikakvog problema da ne dođe do nikakve vazokonstrikcije, sada koristim stručan termin, izvinjavam se, to je skupljanje krvnih sudova, jer prosto dišete i dolazi dovoljno kiselnika. Odakle, nadahnuće. Nadahnuće, da kažem, od jednog od prvih influencera, da se izrazim tim modernim, jer te novim normalnim rečnikom, koji je sve svoje dao za ljude koji ga nisu hteli. Lako mi da dam sad sebe Ivani koja je prepoznala vrednost u ovome, opet da se zahvalim još jednom njoj, jer svi mi danas znamo ko je Novak Đoković i to je lako prepoznati, to znaju vjerojatno i plemena u Africi šta je Novak Đoković, ali u nekoj maloj zajednici koja je potpuno nebitna sa aspektom univerzuma, da neko prepozna, to je opet govori o veličini i mog, da kažem, domaćina. Tako da hvala ti još jednom.
Taj prvi influencer je rekao, ko hoće da bude prvi mora svima da sluši. To je osnova po meni liderstva I po osnova moja vodilja. Odatle je ideja da pre 7 godina pokrenem nešto gdje ću ja drugim ljudima služiti, ali kažem služiti, stvarno služiti. Ideja ultra trkača I ideja građanskog novinarstva je potpuno besplatna. To jest nije besplatno, meni je trošak, ali to radi volonterski. Pa nije besplatno prosto, ako se nađem ja nju da intervjuviš, ne moram platiti pić ako ništa drugo. Zašto to? Ne bih znao jasno da definišem. Sad bih lagao kad bih rekao, po prirodi sam autističan čovjek I zatvoren dosta, ali onog momenta kad sam rešio da se bavim ljudima, dao sam sebi kao zadatak da prosto budem otvoren za svakoga, da bi prosto mogao sebe bolje da razumem. Jer to je najveća enigma, ja sam I dalje sam sebi najveća enigma. Kako sam ja uopšte živ, to je Božje čudo. Ali stvarno, ovdje je sponsor banka, ja sam vjerojatno jedini govornik ovdje koji je nezaposlen, koji nema račun u banci, često nemam dinara u džepu, ali stvarno, mislim, nemam, cijel život radim nešto jer sam primoran da radim, a nemam dana radnog staža. Sa aspekta te nove normalnosti ja sam potpuno nenormalan, ali stvarno iskreno I neodgovoran. Ali valjda onda I tim ljudima koji su tu poželjeli da budu pored mene, uz mene, jer ja, lider nije po meni onaj koji ide napred, nego koji da ruku nekome I ide pored nekoga. Valjda je onda tim ljudima lakše da I mene prihvate, jer onda I lakše prihvate sebe, jer poenta je tog nekog koji ide pored vas da ne izgleda puno bolje od vas. Da ne mistifikuje to, ljudi vole da mistifikuju stvari. Sad ćete vidjeti ovdje I različite I stvari, I slike, I fotografije I trailere za jedan film, drugi film. Sve ćete to vidjeti, ali to ne morate prosto da verujete, to ćete vidjeti. Poenta je da neko ko to vidi poveruje da slično nešto može. Ja ovdje nisam došao da pričam o zdravom životu, niti o trčanju, ti mislim da je, tad je Ivana rekla o zdravom telu, zdravo duh. Ja mislim da je u zdravom duhu zdravo telo. Jer opet ako se pozovem I na psihologiju I na sve, I na medicinu, sve bolesti su psihosomatske. Znači prvo psiha, pa soma, to je telo. Pitanje neko je. Ja se izvijam, ako se mogu pričam do sutra, pogotovo kad ljudi slušaju. Dobro, pošto je ideja da napravimo paralelu uopšte između trčanja I života I svih borbi, pošto I mnogi trkači stalno poistovećuju izazove koje imaju na trasi koju trče sa izazovima u stvarnom životu, to su usponi, padovi, pa krize, pa ti dođe da odustaneš, pa se pitaš šta ti je sve ovo trebalo. Možda pre nego što se prebacimo na sljedeće pitanje, da zamolimo Oriona da pusti prvi teaser. Možda. Komentar na film. Pa, ajde krenem redom. Ili da ti postavim prvo pitanje. Ne, mogu sad, sad mi je lakše. Da kažem, 1. septembra 2013. Ja sam došao na tu ideju jer slušam non stop, nemam uslova. I onda sam rešio da budem ja uslov. Jedan od uslova da se krene. Mislim, to uvijek stalno ponavljam, da mora od nečega da se krene da bi krenulo. To je vrlo jednostavno. Tu ću poslije kad se budu vrtele fotografije, ima jedna majica sa stikom Beogradskog sindikata, opet kako ništa nije slučajno. Jedne godine smo par drugara I ja nosili stikove Beogradskog sindikata, jer smo potaknuti opet njihovim stikovima. Sljedeće godine sam vidio Boška Ćirkovića na finišu polumaratona, onako raspadnutog. I bilo mi neki logičan sled, ok, oni pričaju nešto, oni svedoče nešto, ja ću se obratiti ovom čovjeku jer ja sam nebitan, a on je opet javna ličnost I pitaću ga da li želi sa mnom da bude deo neke ideje koju samo meni u glavi postoji, da prosto krenem u nešto. On je odgovorio na svoj svojstven način, može brati, ja sam skroz u fazonu. I tako je to krenulo. 1. septembra smo krenuli, 1. septembra 2013. Ja vas da nosim neki telefon I nešto snimam, prvi telefon, taj za dinar I sa kamerom koja ne vredi ni dinar, I snimam.
nešto mi to zanimljivo, snimam, montiram, montirao sam prve snimke na blenderu, bukvalno računar koji ne vredi ničemu. Kako onda s drugi glumac u filmu, jel te učesnik, Aleksandar Đaković, ja sam, što sam po vokaciji profesor fizičkog, odnosno trener kondicioni, on je gledao moj trening u teretani, napisao mi mail, ja bih trenirao sa vama, jer nije problem da se sretnemo, možemo se sretnemo. On je čovjek došao sa idejom da se pripremi jer vikendom igra futbol, htio je da bude spreman na futbolu. Naravno, posle mjesec dana je zaboravio na futbol, istrčao je jedan maraton, drugi maraton, ultramaraton. Nakon 3 godine mi smo se pojavili na startove trke. Između ostalog, došla je jedna kamera gdje je opet, Bogu hvala na takvim ljudima, Aleksandar Đaković je sad veliki prijatelj, ja sam njemu neizmjerno zahvalan jer je on u dobroj meri zaslužen za prvi i za drugi film. Gdje čovjek donese novu akcijnu kameru i kaže uzeo sam ovo za more, ajde vidi valja li ovo, naravno on nema veze sa snimanjem niti uzeo za more nego je uzeo meni. Pa ne, tako je, jednu kameru sam dobio od njega, drugu kameru sam dobio od njega, DSLR aparat sam dobio od njega i snima. Pa zašto je značajan ovaj film? On će u dobroj meri, imate ga na YouTube, ukucate na dane divova, možete ga pogledati u celosti. Zašto je on značajan? On u dobroj meri daje odgovor kako. Dok ovaj drugi film koji ćete posle vidjeti trailer, on daje u dobroj meri odgovor zašto. To je opet to što Ivana i što neki od vaših govornika danas govorili o tome. Kako? Ja i dan danas ne znam, to ne može da se objasni. Naprimjer, ovdje u jednom trenutku koliko je to sve improvizacija, moj brat kad govori, iza njega je obično, kako se to zove, čaršaf ono na kome se spava jer nismo imali ništa drugo. Ceo film je nastavio na neku moju ludu volju da nosim aparat i zašto je značajan? Zato što je, možda tehnički nije najbolji, nije sigurno najbolji, priča je, vidjet ćete pa procenite sami, ali je značajan po tome što je, pored dokumentarnog filma Meru, koji također možete pogledati, odličan je jedini na svetu gdje su ujedno i akteri i snimatelji. Sad koliko je teško, ovo se radi, priča je, da objasnim, Trka divova se nalazi u italijanskoj dolini Aosta, 340 km sa oko 30.000 uspona. 30.000 metara vertikalnih uspona je otprilike 3 Everesta, koje mi pređemo otprilike za 5 i pol dana. Nema pauze, imate vremenski limite, na svakih 50 km imate vremenski limit za koji treba da stignete, ako ne stignete, isključeni ste sa trke. Trka gdje startuje oko 800 ljudi, svake godine manje od polovina završi. Ja mislim da smo opet, što je zanimljivo u istoriji ove trke, ljudi sa najmanje iskustva koji su tu učestvovali. Za 3 godine smo došli do te trke i uspjeli da je završimo. I uspjeli da snimimo, da kažem, film o tome. Sad, malo je nezgodno pričati pretenciju, dosta i nezgodno da ja sad pričam o sebi koliko je to zapravo teško, da u momentima gdje se ja raspadam, razmislim, i kreće grada, pada i grmi, ne znam, i kiša pada, da ja razmišljam pre nego što ću da se opučem, da izvadim aparat da snimim nešto. Onda opet, ne znam, najbolje pogledati film, da to ne dođem, da ne kvarim. Baš na tragu toga, pošto smo i pričali o važnosti liderstva. I oni koji će odgledati film, a i koji nisu odgledali, ja bih podelila jedan segment u kom se svi pozivaju na to koliko im je u kriznoj situaciji stabilnost Daliborova bila oslonac da nastave dalje. Jer su mnogo puta poželjeli da odustanu pred sam kraj, jer je finiš maltene blizu, ali su oni u neizdržu, jer jednostavno ne mogu da istraju kroz bolove koje imaju. I sad za nas, koja smo zajednica koja priča o liderstvu, a ti si tamo na terenu u nekim praktičnim rovovima na visini, kako ti motivišeš ljude da ne odustanu ili ih ohrabriš da odustanu ako misliš da će biti kontraproduktivno da nastave? Pa, to su ti uslovi stresa u kojem ja opet ne bih tu pridavao sebi značaj, jer kao malo sam pričao sa Ivanom, neko me dato peva, neko nema sluha. Meni je dato da prosto ne reagujem u tako nekim situacijama, da ne mogu da kažem se smiren, nisam smiren čovjek, poprilično burno nekad reagujem i sve, ali to je moje, to je moj teren, tu su meni oči širom otvoreni,
otvoreno, tu se osjećam slobodno, tu nema nikakvih stega, nema nikakvih limita, sve je, da kažem, prirodno za mene. Sad, tu je bila te godine baš specifična trka, jer je tri dana neprestano padala kiša. U jednom momentu koji meni nije bio toliko stresan, ali za Boška je bio stresan jer je upao hipotermiju, on se okrenuo ka meni dok sam ga snimao, je rekao, brate, molim te, nemoj da me ostaviš. I ja sam vidio ozbiljnu zabrinutost u njemu. Sad, šta je suština? Ja sam isto malo pričao sa Ivanom, a u nekom pokušaju nešto da zapišem, pošto treba da izađe neka knjiga u sledećeg meseca. Evo, dok sam zapisio kronologiju nekih stvari, ja sam, slušajući, opet ja se izvinjam, vidim iz digresije, slušajući svoje prijatelje kako pričaju, pogotovo Boška, pošto je on javna ličnost, priča u intervjuima često pominje me. I on sad tu govori kao da je išao sa Zaratustrom lično, kao sa nekim starcem, koji zna sve, koji poznaje planinu, koji... A ja kad sam to zapisivao, sve te neke segmente, kronologiju, kako se šta dešavalo, ja sam skapirao da sam ja imao manje iskustva od svih njih. Ja sam imao mnogo manje trka od njih, mislim mnogo manje, ja sam imao od svakoga skoro po dve trke manje. A ja sam toliko želeo to, ja sam toliko sanjao to, ja sam toliko gledao to, ja sam pregledao sve moguće snimke iz te regije, ja sam pregledao bukvalno svaki segment toga, ja sam tu Aostu sam znao bukvalno kao svoj džep. I nekako sam osjećao to kao svoj, ja sam uverio prvo sebe, ja sam sanjao zastav ultra trkača na cilju te trke. Imao jedan moment u tu, ko bude gledao film, gde ja kažem, tu reditelj nije ubacio, i snimam svako, pošto držim sam kameru, jedete pa mora bude selfie, snimam si i kažem, iza mene je Mont Blanc, i sledeće godine družit ćemo se sa njim, ako Bog da. Ja sam sledeće godine bio i na Mont Blancu i završio trku oko Mont Blanca, što je opet trka oko planinskog vrhunca Mont Blanc, kreće se iz Francuske, ulazi se u Italiju, ulazi se u Švajcarsku, ponovo se ulazi u Francusku, to je 10.000 metara uspona, najprestižnija trka na svetu, to je kao nezvanično svetsko prvenstvo u tom ultramaratonskom trčanju i san svakog ako krene u ovo. Ja sam i to sanjao. Da kažem, hajde, da smo, pored toga što smo snimili film o ovome, mi smo da kažem, prvi iz Srbije i negde iz ovog regiona, ja mislim da je završilo možda 5-6 ukupno ljudi ovu trku. Mont Blanc je završilo, ja mislim, šestoro ili sedmoro ljudi isto iz Srbije. Tako da, pričati o viziji, a da još niko nije video nešto, to opet kažu Amerikanci, vision is art of seeing what is invisible for others. Mnogo je teško objasniti bilo šta što drugi nisu videli. Ali opet, što kaže onaj prvobitni influencer, ako što ćemo sve znati, u što ćemo verovati. Ne moramo stvarno sve da znamo. I Bogu hvala kako se to namesti. Ja sam pričao sa jednim rediteljem, drugim rediteljem, to su školovani ljudi. Pa onda te pitaju, pa kao vidi ovde ti kadar samo 15 sekundi, a ja se raspadam, tresu mi se ruke, kako da držim kadar duže od 15 sekundi. I onda su oni konstatovali da ne može film od toga se napravi. Da bi na kraju film uradio kuvar. Ali stvarno radio kuvar koji sad radi u Njemačkoj, što se kaže, kao gostujući radnik, ali isto jedan dar, jedan poseban cvet koji je ušao u tu našu zajednicu, koji se pojavio i čiji sam ja slučajno snimak video i pitao ko je uradio ovaj snimak, onda su mi rekli Dule, ja sam pitao zar on nije kuvar, pa jest. Tako da je Dule kuvar uradio prvi film, Dule kuvar je završio i drugi film sad, drugi film je na mnogo višem i produkcijskom nivou, ali to je manje više opet kad se osvrnemo. Sad mi pričamo i ovdje o infrastrukturama, o čudesima, o vertikala, horizontala, ovo je manje više sve dvoje, troje ljudi urađeno. Pa da. Između ostalog i to građansko novinarstvo koje si pomenula, ja sam tu kameru dobio pa sam dobio, volim da pričam sa ljudima, volim, ja se molim Bogu da u svakoj godini upoznam jednog posebnog čoveka i da sa njim razgovaram i da ja čujem od njega ono što i ja verujem, jer mi je onda lakše kako, to mi je to od, kako se kaže, od osnovne škole, kad krenemo u školu, uvijek nam je lakše, ko je dobio još jedinice, pola deljenja, a onda dobro. A tako i za ovo, ono, ko je uradio, uradio je Pera, Žika, uradila je Ivana, pa dobro, onda možemo i mi. U principu to je cela poenta ove priče. I građansko novinarstvo, opet kad ljudi zamišljaju pa tamo komentarišu, pa kao voditelj je rekao ovo, pa voditelj je rekao ono, pa vidi ga kako ovo, pa što ti se čuje.
Aman čoveče, ja sam i voditelj, i kamerman, i montažer, i šoper, i kafe kuvarica. I sad kad smo radili, Ivan me pomenulo taj intervju sa ocem Aleksandrom, ojadiše nas komarci, ja gledam ono koliko on čovjek priča 300 na sat, meni kamera se prekida na 30. minutu, ja nemam prostor, on ne diše čovjek, on samo priča. Ja ne mogu ni da ovako dva puta stisnem da ga prekine, onda se javi što si prekinu, što ste ga sekli, šta je ovdje rekao, sigurno i da ne dušim, pitanje. Pitanje. Dobro, znači, podelio si sa mnom kako si iznenađen da posle treninga koje održavate redovno na Košutnjaku, ljudi se udalje, vrate svojim svakodnevnim životima i dođu, zapravo odu sa treninga energizovani, zadovoljni, dobrog raspoloženja, nastupi taj ponedeljak, oni se vrate i opet je raspoloženje na dole, ti si iznenađen šta se desi u međuvremenu, a zapravo moje pitanje je koja je paralela između treninga za trčanje i zapravo dizanja kondicije i snage za svakodnevni život? Poenta je u ovim očima i sad ovi koji gledaju ovdje. Ako obratite pažnju na ove fotografije, ja i kad sam birao ono šta da pošalje, i on, ja često gledam oči ljudima. Evo sad ovdje barem 90% ljudi sijaju oči. Sad taj sjaj ne može da bude konstantan. Sjaj može da bude posljedica vina, možda posljedica moje priče, možda posljedica neke fotografije, ali i nije problem, čak ljude pojede ponedeljak, utorak, danas je Nevena pričala o tome kako čovjek i uđe u zasićenje i kako se i umori i nije problem, na to u filmu i kažem, nije problem da bude čovjek i slabiji, nije problem da čovjek da plače, se to žive, žive osjećanja, osjećanja, baš osjećanja, ali nije u redu da odostaje. Ma šta to god značilo, ne možemo da ostavimo od sebe. Ne možemo ni svi da budemo ni lideri, jer nam nije dato. Ne znam, ova kožna jakna ne greje, ovo je vuneni prtluk greje. I sad možemo kažemo da kožna jakna nije u pravu. Kako nije u pravu, to je jakna isto, to je odevni predmet. A vi ste danas pričali, ja sad prvo se prebacim, ja iako nikad nisam radio u nekom sistemu, nisam izrod, što kaže moj brate. Vi pričate o liderstvu, kako se utiče na radnike i sve. Sad izvijem, nije potrebno da objasnim, nego prosto ono što sam ja video i svoje zajednice. Ja sam potrebio tu metaforu malo prije kad sam pričao sa Ivanom Bašte. Bašta, osnova svake bašte su cvetovi. Ali nismo svi cvetovi. U redu je da ja budem ograda njoj. Jer cvet ne može da opstane bez ograde. U redu je da ja budem, ne znam, studenički kamen koji smo stavili ispred čuvarkuće jer ona ne trpi to istu količinu vlage kao drugo cveće. U redu da budeš pesak, u redu da budeš tabla, u redu da budeš to plodno tlo za pojenta svake zajednice, bilo to firma, bilo to porodica, da mi omogućimo plodno tlo tim cvetovima. Mi imamo tu baštu na Košutnjaku koju smo mi napravili kao zajednica. To je bedna bašta koja je vjerojatno ispod svakog proseka, bilo koje srpskog domaćinstva, ali stvarno jeste. Tu je ograda od običnog kanape iz uradi sam i par kočića. Ljudi stavi i slikaju se pored toga. Problem onog momenta je kad bi, na primjer, bašta mogla gleda reklame i kad bi ta ograda mogla gleda reklame, kad bi ta ograda poželjela da bude ograda od kovanog voća. Ko se još slika pored kovanog voća, ljudi moji? Ne mora, u redu je, samo je u redu da to je taj, ne znam, deo bilo koji zajednice da shvati da je u redu da bude i ta ograda, da bude taj kamen. Jer je poenta i cveća to koje će zasijati, koje će procvetati, upravo cijela ta bašta. Ima cveta koji izbi iz kamena, iz neke vrzine, ali što mora uvijek da izničemo iz vrzine? To je upravo i ovo poenta ove zajednice. Pošto je bilo skoro diskusija između i tu među trkačima, pa šta smo mi, da li smo ultra baštovani ili ultra poete, ili da li skupljamo đubre, ili da li smo đubretari, pa kao zar mi nismo Spartanci, pošto kogod čuje za ultra trkača, kao da li sam ja dovoljno spreman, da li ja to da dođem. Ali ja ne vidim da je problem bio da bilo ko od tih ljudi ostvari svoje ciljeve i dok smo baštovani, i dok smo poete, i dok smo... Jer sve je umetnost tako ako mi to tako živimo. I to ne možete objasniti. Lepe stvari nemaju potrebe da objasni sebe. Mislim, ono objašnjenje samo po sebi. To je moje mišljenje. Sve je ovo, verovatno sad ja što trabunjam ovdje je višak i samo mi pokvarilo ove slike. Evo već staro planina zalazak sunca.
Dobro, Sara I Pavlo, oni nisu bitni. Pitanje. A dobro, reci nam nešto o, o tvojim ličnim izazovima. Znači, vi prolazite kroz razne nedaće I pominjao si ta stanja koja su parališuća, gledanje u strah, sopstveni, tuđi. Šta vas stalno vraća tim trkama? Koji je to osjećaj koji se javlja zbog kog vi iznova pristajete na to da nešto trpite? Jer za posmatrače to je trpno stanje. Ne znam, to je mnogo specifično. Ja u planini ne moram na trci, meni će iz čista mira krenuti suze u nos. Ne mogu da objasnim, prvo sam objašnjavao sebi da je to posledica usred malika kiselnika, da je ovo, da je ono. Sad izvinite, ono ko nije religiozan, ja tu osjećam da sam ja tu mnogo blizu Boga. Da sam tu siguran da je to mnogo lepo, da je tu da sve tako jednostavno. Meni je iskreno, ja se mučim u gradu. Ja volim da sam s ljudima, volim da radim s ljudima, ali često sanjam tu stenu neku na kojoj će ja biti. Ne volim ni izopštenje, ne može čovjek sam. Ali sad dalje mučenje, dalje trpljenje. Meni je trpljenje da neko radi nešto što ne vole. Ovo je moje, ja kažem, svako nek nađe nešto svoje. Ne moramo da trčimo svi, ne moramo, nismo odgovorni ako sam zdrav. To je sve ako neko gojazan, on je neodgovoran. Ili ako neko ovo, on je ne, ako neko gojazan, nije neodgovoran, ovo je da jede. I to je apsolutno u redu. Ali stvarno, mi imamo potrebu, da sam gledao, mi imamo očekivanje uvek neka koje su nerealne. Mi sad imamo očekivanje danas kad su prošli na dva psa, da oni mahnu repom, kažu dobar dan i odu. Ali oni su kučići, oni treba da se ujedaju, to je njihov posao. To im je u biti, ono, malo se posvađaju i odu dalje. Ono. To je tako, ono. Sad, mnogo mi tu, opet evo ja sad se izvinjavam, mnogo mi tu nešto diskutujem. Svako pokušavanje da objasnimo sobom nešto je u startu degradirajuće prema onom drugom. Jer mi, šta znači u pravu, ne u pravu, evo za 15 godina premotajte ovo i svi ćemo biti u krivu. A u ovom trenutku smo u pravu. Pogledajte ono, bilo ko nek uzme slike svoje, to je fotografije od pre 10-15 godina. Mi smo mislili, to je top model. A ono, sačuvaj Bože, frizura i ostalo. Ali to je u redu, jer da smo zadovoljni tim to što tada, što sad vidimo kako smo izgledali, onda živimo u danu mrmota. Onda nam je sve isto, onda se ne menjamo. Prosto menjamo se, sve je fluktuirajuće i sve je super, ono, suštini. Lepo vreme, stvarno lepo vreme. Hoćeš da pustim onaj snimak što ti rekao? Pa ajde pre drugog trailera, samo da vidite kako to otprilike izgleda. Nadam se da nekog neće zgroziti. Ovo, malo je gadna scena, pa je to. Da izgleda kako izgleda proces izvođenja čarapa nakon trke. Ne znam da ste nekad izuvali čarape dva minuta. Sve ovo na nizbrdo me iskida. Ovo je inače reditelj Kubar. Ovaj palac je od prošlih trka, tako da... Dezali smo se da je ovo slično koje je gledao Igmatski marš, ono samo fali Bata Živinović I Rakija I neke makaze. Ovoj... Šta je sad ovo, ne, opet nije poenta da to sad kao pokažemo koliko smo mi super, jer u principu ovo smo sve uradili nespremni ljudi. Znači nismo ništa različiti od vas,
ja opet za sve ovo kažem, pošto živim ovo i kao treba da sam spreman jer sam nekakav trener, ali ovi ljudi koji su to završili sa mnom, oni nisu ni blizu spremni bili. Ali kada me Boško pitao šta da radim, ostalo još mjesec dana, ne znam da li sam spreman ovo ono, ja sam ga pitao šta su radili naši kad su prešli Albaniju. A ništa. Rekao, spreman si. 218 km je broj otprilike albanska Golgota. Znači oni nisu imali fancy opremu kao ja, windstopere, waterproof, jakne i ostalo, nego su jednostavno prešli, imali su neprijatelje, imali su zimu i nisu svojom voljom to uradili. Ovo je lični hir, lična da kažem, želja u kojoj smo istrajali. Opet šta je poenta? Poenta je u početcima, odakle, da kažem, nadahnuće. Nadahnuće nosimo ili ne nosimo iz kuće koju ima priliku da u svojoj kući ima primere, to je itekako dobra odskočna daska. Drugi film govori o zahvalnosti između ostalog, pored toga što objašnjava zašto, jeste, ja sam najzahvalniji, najveći junak koga ja poznaju je moja majka. Sada ne zvuči kao Edipovac ko je čuo za Zoricu, to je majka hrabrost, ona je ostala sa mnom i sa mojim bratom. Ja sam imao 17 godina, on 14 kada mi otac ono preko noći umro. A to je bukvalno, mi smo ludi bili i bez što nam je otac umro. To je dati slobodu takvim ludacima, da im ne režeš krilo uopšte. Dopustiti im da... Zanimljiva je scena, nije tu sad ta fotografija. Prvu trku koju smo oni ja trčali 12 sati, to je kružna trka na asfaltu, trči se dva kruga i vrtite kao hrčak. Ona je bila celu noć tu pored nas, brojala nam krugove, pitala da li nešto treba. I sad šta je pojenta, zašto je pominjem? Ona zna koliko mi to živimo i koliko nam je to bitno. U jednom trenutku, pošto nismo imali pojma, mi to krenemo koliko možemo da idemo, a onda koliko mora da se ide. I naravno svaki put preteramo. Ona mi drži glavu, ja sad izvijam se, povraćam krv, ali stvarno povraćam krv. Mokrio sam tad krv, sam dehidrirao. I sad, vjerovatno bi većina roditelja rekla, pa evo ambulantna kola, idi u bolnice, nešto. Ona je rekla, hajde sine, popi malo supe pa nastavi. Ali ne zato što ona želi da mi ne znam šta istrčimo, nego zna da nismo pali s Marsa, da nije to bez veze, da nismo mi tu bez veze, da je to naše. Verovala da je to naše. I ona je bezuslovna podrška nam bila u svemu, u svim našim ludilima. To je, ne znam, ona... I tek sad uviđam, kad opet ono, moj brat ima troje dece, tri sina, tri šampiona, tek sad ja uviđam koliko je ona zapravo legenda. Ali stvarno legenda, ono, to je retkost. I onda iz te perspektive, samo lični izbor, lični hirovi, lepi pejzaži, lepi potoci, krave, mrmoti. I svedočanstvo neko, prvo nama samima da je moguće, pa onda sve ostalo. Jer je bitno da znamo da je moguće. Baš je bitno to. Bilo šta da radimo, ono, da li je to postao, da li je ovo nevjerno isto rekla danas, to je moj život. Ono. Nije život, život je splet nekih, kako kaže Stephen Hopkins, ono, ceo život je saznat po zakonu namjernih slučajnosti. To je jako lepa rečenica. Još sad drugi trailer. U nedelju koju je u Beogradu, ako bude bilo ovako vreme, je premijera filma u 19 časova na Košutnjaku, veliko platno i opet besplatna projekcija, svi su dobrodošli. Sad da pojasnim ovdje šta se dešava. Mi smo radili prvu trku 2016. 2018. pošto godinu dana ranije se prijavio, ja sam poželio opet da osjetim to i da prođem sa nekim. Bilo je tu priče više ljudi, pošto tu ima sada ne ulazim detalje, izvlačenje i opet koliko je sve slučaj promisli. Ja sam se tri puta prijavio za ovu trku, nijedan put nisam izvučen, a dva puta sam učestvovao. Da ne objašnjavam kako. Ali prosto tako je bilo. Jelena Filipović, ja mislim slagaću, a sad možda nije red da kažem, ali mislim da na ovoj trci ima 44 godine. Ona je nastavnica engleskog u Gornjem Milanovcu,
ona se sama pripremala za trku, nama je bilo za nijansu lakše jer smo u Beogradu pa smo svi trenirali zajedno. Ko je radio trening neka dužine, to su treninzi od 6-7 sati koji traju, ne radi se to stalno, da prosto ima period kad se to radi, to je izuzetno i dosadno i naporno i psihički, ona je sve to radila sama. Ovo što ona objašnjava da leti noge, ona je sa 31 godinu palo je na pamet da bi mogla da učestvuje na državnom prvenstvu u kickboksu i ona je na tom prvenstvu pobedila, bila je šampion Srbije u kickboksu i njen meč je proglašen za najbolji u muškoj i ženskoj kategoriji, opet govori o njenom karakteru. Verovatno jedna od čvršćih i da kažem luđih, kako se mi tako se izdavi, glava s kojim sam ja išao, koji sam probao vreme u planini. Bio sam sa mnogo ljudi, ne biste verovali šta se sve tu vidi. Od najboljeg, jednog od boljih drugara koji vidim da u trenutcima kad je njemu hladno da bi me ubio za jakno, ali nije mu za zameriti, prosto ljudi različito reaguju u tim situacijama. Opet, to sam čuo jednu rečenicu, zanimljiva mi je bila, ako cedite pomoranđu, iz pomoranđe će izaći očigledno sok od pomoranđe. Sad mi kad ono se pravdamo, u uslovima stresa reagovao sam ovako, pa izvini što sam vikao. Ne, vikao si zato što je to u tebi. I u redu, vidi samo sledeći put da ne vičeš, je prosto nema potrebe. Različito reagujemo u uslovima stresa i to je u redu. I različito reaguju ljudi na tim trkama, to ne biste verovali šta sve možete vidjeti. I ne moramo na trku da odemo, trenin, ja to uvek savjetujem, pošto imali smo i prvi ultra trkač brak i rodili su se ove bliznakinje i ne znam, ima nekoliko parova, ja uvek savjetujem da makar maraton prođe zajedno sa pre nego što se ožene. Da, prosto vide, ako tu ono bude sve u redu i ostalo će lako u životu, jer prosto tu vidite kako čovjek reaguje u stresnim situacijama. Ali to su zapravo stresni kad nas boli. Nije stresna situacija ako je stiglo 10 mailova, mislim. Bože, gospoda, ono sediš u hoteli svojoj i treba da kucaš na tastaturi. Pa mislim, ne ni podaštavam, ali stres je ovo kad je stvarno hladno, kad pada kiša, kad ne prestaje kiša. Tu u prvom filmu mi smo na 205. kilometar stigli 5 minuta pre isteka limita. E sad, šta je fazon tu? Kad uđemo u checkpoint, ima i kad moramo da izađemo. Mi pre toga nismo spavali, ja sam zaspao sat vremena, tu je scena buđenja jedna od boljih koju sam ja ikad doživao i koju sam video, da je me Boško budi u svom pozomu, jer on je reper i budi me, direktore, mislim pola jedan je, ali mi u jedan mora da izađemo. Ali ako hoćeš malo da zabodeš, šta da zabudem u jedan mora da izađemo, bit ćemo diskvalifikovani. Sad zamislite da ste celu noć, ceo dan na nogama, zaspali ste sat vremena, neko vas probudi, drhtite od hipotermije i opet izlazite na kišu. Nema što se objasni. I opet u ovim uslovima ne treba ni očekivati da će to desiti, jer prosto tu smo se našli i prosto tako ne razmišljaš. Ja sam to gledao se u glavi, uvek sebi rašlanim nešto. Ja sam planirao tu 5 dana da se krećem, pa koliko god da pređem. I mnogo je jednostavnije kad krenemo tako na putovanje, pa koliko pređemo. To ima i Konstantin Kavafis, mogu mi sviđa njegova pesma Itaka. Ja on sad parafrazirat ću, ne ide, ali idi, putuj, snadi se mirisima. Bez tih gronaca i kiklopa neće stresti ako ih ne nosiš u duši. I on tamo završava pesmu gde kaže, čak i da te Itaka zatekne oronula i razrušena, nemoj se ljutiti na nju jer ti ona dala putovanje. Jer to upravo je ta poenta. Kao i onom priču o mravu koji je krenuo za Jerusalim, tu priču često volim pričam, sad izvinite ako neko čuo već, koji je krenuo mrav i krenuo na put za Jerusalim i zaustavili su ga životinje i pitali su ga, pa gde ćeš ti, pa viš koji nisi, pa ti si premali, ti si nebitan, ti si ovo, ti si ono. A on je rekao, ja možda nikad neću stići u Jerusalim, ali je časno i uzvišeno umreti na putu za Jerusalim. To je cela poenta, da svako nađe svoj put u koji god daje to. Ja ne mogu kažem, ovo je pravi put, nije, verovatno za većinu vas, niti treba to da bude. Ali Bogu hvala na svim razlikama u ovom svetu. Pitanje. Pitanje. Samo nam još reci, pošto imamo još 10 minuta, kako izgledaju ti treninzi za ultratrke? I pošto si rekao na samom početku, u zdravom duhu, zdravo telo, da treba da obrnemo, kako ti pripremaš te treninge i na čemu radiš sa ljudima da očvrsneš njihovu volju i spremnost,
Pogotovo što si svestan da će planina da probudi ono za što niste pripremljeni, jer ne možeš da spremiš taj scenarij. Ne pripremam se prvo za trke, pripremam se za život. Najveći podvig je tu napravio opet pekar Nemanja Nikolin, koji je sad u ovom trenutku na Novom Zelandu. On misli da niko u životu nije prešao sa Novog Beograda bilo gde. Čovjek je autističan, muca, poprilično izgubljen, ono, zalutala veka prirode. I on je sad na Novom Zelandu. On je mega car. Sad samo svi mi da treba da na Novi Zeland, mi bismo gledali pa koje karte, pa gde. On je već tamo pola godine i to je zapravo priprema za trening. I sam trening kao trening, tu imaju i deca, vidjet ćete malo pre, Milutin radio sklekove. Trening traje 5 sati. Tu su, ne znam, malo pre ste videli ovog Mirka, on ima 4 dece, njegova sva deca dolaze na trening. 4 sata se oni kreću sa nama u šumu. Znači oni ne trče, oni hodaju, malo trče, malo hodaju, malo se glupiraju, ali su tu. I ja to uvek kažem, taj Mirko ili bilo ko je tu došao, ima Kristina koja je majka dvoje dece, koja, vidjet ćete scenu kad radi sklekove, pošto imamo na kraju treninga, radimo sklekove, pa ko poslednji ostane. Ona najčešće ostane poslednja. Znači majka dvoje dece ostane poslednja, uradi 50 sklekova. I to ne 50 bez prekida, nego jedan. I onda ja volim da brojim dugo i to traje, nekoliko minuta stoji i tako. Ti ljudi koji to prođu, oni svoje deci sutra ne moraju da objašnjavaju. Ništa. Jer su ta deca videla to. Treba ovo, treba ono. Ne mora ništa, ljudi moji. Evo ga, Mita. On ima u ovom trenutku 11 godina, bušne rukavice i dole je mokro. Njega vjerojatno mnogo voli to. Ali je tu u zajednici, on osjeća da tu pripada, tu je njegova vrednost. Mi često i zanemarimo, zaigramo se, ono, baš to sam malo pre Ivani rekao, ja kad sam krenuo malo i da radim, to kad sam završio fakultet, i kad sam tu upoznao neke ljudi, te poslovne, te ovo, te uspešne, ja sam majke mi zamišljao i sve je to odrasti malo ozbiljnije. Ali stvarno, mi se igramo neke ozbiljnosti, igramo se nekog života, neki, kao mi sve postizavamo, ludilo, haos, pakao. Ljudi moji, ono, nije to toliko strašno. Nije stvarno strašno. A opet, imamo potrebu da objašnjavamo, treba ovo, treba ono. Ne treba ništa, ne treba se razdeti ni dete, treba bude dete, treba da bude tu u prirodi. Pokret, ljudi u pokretu. Nam je pokret svima zajednički. Mi se svi krećemo nekde. Hodamo, provetrimo mozak, ne znam, da dišemo. To je ono što nam je svima zajedničko. Čime god se mi bavilo, nam je pokret zajedničko. Sve kad kažemo, ovi malo loši treneri, pa ne znam ko je trenirao, pa te kazni i trčiš krugove. Rješite od toga, ako neko vam trenirao tecu vašu ili vas, takav neki čovjek beži od njega. Jer to prvo mi je pitanje, jer može nekom ko ne može se kreće da vežba bude kazna. Nekom koji u kolicima, ja mu kažeš, aj za kaznu i strči krug. On bi sve dao da istrči taj krug. Ti si malo rekao šta mi je to trebalo. Taj koji pita sebe šta mu je to trebalo, nije mu trebalo uopšte, idi sine, nešto drugo radi, promašio si suštinu. Ja se nikad nisam pitao šta mi je ovo trebalo. Zato što je to moje. I ja sam zahvalan Bogu, stvarno što sam ja u tome se prepoznao. I uvek se radim, to je kad kažem oči. Ljudi, šta je poenta? Kad gledate čoveka, ne znam, sad paralelno idem opet u digresiju, izvinjam se. Koji je gledao film Giro Dream of Sushi. Giro je sushi majstor i to je priča njemu dokumentarni film. Kad vi gledate čovjeka kako radi nešto i poželite da vi radite isto to, onda je taj čovjek pravi. Onda je on spoznao svoju suštinu i bavi se svojom suštinom. Kad vidite nekog kako uči, kako čita, kako vi poželite da isto radite. Kad vidite nekog stolara kako to fino nešto radi. Kad vidite nekog, ne znam, sa testom nešto da radi. Čovjek kad priča o nečemu što voli, njemu sjaju oči, on ne mora više ni da priča, možda stane i da se prosto, ne znam, ja bi najradije sad svi dodemo negdje pošetamo gore, sad idemo neki krst, pa baš sam razmišljao, ono sigurno ne treba više sat vremena da ovdje. Dobro, ti često voliš da kažeš u cilju kraja nema. Sad opet, izvinjavam se ako ulazim u neke teme koje...
Nisam po prirodi rođen, da kažem, religiozan, niti su nas to učili u kući, niti bilo šta. Čak sam bio poprično ljut na Boga kad je umro otac, jer kako on dobro nekog Boga, evo li čovjek koga ja poznajem, on tek tako umre. Onda kad se malo čovjek odradi od svega toga, on shvati da je taj čovjek završio svoju misiju i da je sad red na mene, mog brata, da preuzme malo odgovornost u životu. Kad ode čovjek u planinu, kad krene malo se bavi sobom, kad se bavi, što bi se rekli, novo normalno, introspekcijom ili samosagledavanjem, onda tu svašta možda se naći. Ima tu i taloga, ima mraka, ima svega, ima težine, ali ima i svetlosti, mnogo više svetlosti nego mraka i težine. I onda shvatiš da se život ne završava tačkom, nego zapetom. Zapeta, mnogo lepa reč. Zapneš, pa nastaviš dalje. To je pokojni vladete Jerotić govorio da se čovjek usavršava i posle smrti. Ja u to duboko verujem. I sad ja se izvinjam, to što sam ja osjetio na trkama i u tim stanjima gde izađem mnogo izvan sebe, ja tu osjetim da je Bog mnogo dobar i da je tu i otac moj, i da je tu moj prijatelj Milan Tucović i da je tu Vojana, koja je njena mama, je malo prevede na slici, ova žena što plače. To je isto zanimljivo, mi stalno nešto žurimo, to je, sad se izvinjam, ovo, ja se pokušajte da shvatite, ovo je stvarno radost velika, ovo, bez da shvatite, ovo je neka patetika. Jurio Gagarin je mnogo dosadno kad se trči, pogotovo drugi krug na Mokrogorskom maratonu, tamo svi sviraju, svi su nervozni jer te u nedelju on mora stigne negde. I redko ko podržava te maratonce, smatraju da su budale u gaćama koje stopiraju njihov univerzum. Jedne godine dok je Bojana je inače moja prijateljica koja je umrla od raka, to je od posledice te bolesti. Ona je sa svojim ocem invalidom, sa mamom Tamarom koja je ovdje postići najći fotografija, u kiši izašli nas da podrže. Znači Bojana je tad već bila, da kažem, odredili su da će živjeti možda 4-5 mjeseci, oni su izašli nas da podrže jer smo mi nekakvi heroji. Kakvi crni heroji, da se ne zezamo. Sljedeće godine je tu bila samo teta Mara jer je Bojana preminula. Ali teta Mara je negde kroz nas mogla ponovo da vidi svoju ćerku. Svi ti ljudi koji su nas napustili neki ranije, neka kasnije, žive dokle mi živimo, žive dokle živi naš sjaj u očima, žive dokle god mi svedočimo da su oni živeli. Evo je te Tamara. Šta je još zanimljivo kod slučajnosti kad smo, premijera filma je trebala da bude prošle nedelje. Opet kako se svet osmenjuje, meni moj brat javlja da je rođen drugi šampion, Aleksej. Posle sat vremena mi prijateljica javlja da je preminula Bojana, isti dan. Premijera filma je trebalo bude sad u nedelju, međutim iz tehničkih razloga smo pomerili i onda mi prijateljica kaže opet 27. I ja sam loš sa brojima. Šta je 27. Pa godišnjica Bojanina. Sve se vrti negde oko tih brojeva, oko tih ljudi, oko... I opet i u tom filmu će biti reč samo o zahvalnosti, samo o radosti. Jer ovo je sve radost, ono, dokle god mi jurimo, ubrzavamo se, usporavamo se, propustit ćemo tog nekog čovjeka posebno, taj neki cvet. Ne znam, pitanje. Evo više pitanja. Ima neko od vas, ono, ja bih volio da neko nešto pita, ovaj, osim koji nam je pes bio, pošto je to najdebilnije pitanje koje postoji. Ja se zahvalim stvarno na pažnji i još jednom da vas pozovem. Pitala sam u cilju kraja, nema. Izaći će i opet, sad izvinite što to pominjam, ali možete bolje shvatiti. Sljedeći mjesec trebalo da izađe isto zbirka poezije koju sam nešto pisao usput dok sam se kretao. O tome je reč upravo, o tim traganjima, o nalaženjima, o povremenim bežanjima i to je u redu. Ali ne možemo stalno i da bežimo. Ali prosto eto, i to će to naslov te knjige, u cilju kraja nema. Ne sam ja pokušao sam sebi da ponovim. Da nema zapravo kraja.
A ja ću se samo nadovezati sa motom koji Ultra Trkač Srbija koristi, a to je citat Živojina Mišića koji kaže: život je večita borba, ko sme, taj može i... Ko ne zna za strah, taj ide napred. Hvala ti, Dalibore.